U prepunoj galeriji Mandar sinoć je otvorena treća po redu samostalna izložba radova Nebojše Šćekića. Izložbu je otvorio predsjednik opštine dr. Živorac Miljanić. Drago mi je što imam priliku da još jednom otvorim izložbu našeg sugrađana Šćekića. U ovom prvom delu vidimo deo Apatina koji je slikao. To je slike koje će biti ostavljene za budućnost. Grad se menja, ali ono što je naslikano, vidjet ćemo, to će ostati trajni tragovi za budućnost. U ovom drugom delu, ja sam jednom rekao, pravi slikari moraju da znaju da prave portrete. On to dokazuje da postaje dobar slikar, jer ovi portreti su veoma dobro napravljeni. I naravno, ovaj treći deo izbora, ženski akt, meni je to najbliže, jer sam ja ginekolog, pa zbog toga mi je ta tema najinteresantnija. Još jedno vas pozdravljam i izložbu proglašavam otvorenom. Ovo je treća samostalna izložba u nekom relativno kratkom roku. U Apatinu. U Apatinu. U međuvremenu, upoređujući druge neke slike. Jeste. Iza toga se, znači, krije veliki rad svakodnevni, od 6 do 10 sati svakodnevnog rada, rada na sebi, rada na slikarstvu, i to odabirom mojih užih prijatelja stručnih. Došli smo do ovog ovde broja 40-ak slika, koliko je moglo da stane, a da ne bude sve baš u dva reda. Daleko više slika je ostalo u ateljeu, ali ipak red bilo da kažem da sam u međuvremenu imao inostrane izložbe. Od toga jedna je, dve su u Indoneziji. Dve su u Indoneziji, jedna u Surabaji i druga je na Baliju, kolektivne. Tu sam išao sa par radova, internacionalne, i imao sam pohvale i za mene i previše. Ovde su negde, grubo rečeno, tri grupacije slika koje mogu da se vide. Dosta je novih, naravno, i zaista je neki pomak napravljen. Pa kažem, rad. Rad, imam neku dobru osnovu stručnu iz arhitekture, zašto smo mi edukovani za ulepšavanje života oko nas, ali onda kada to dozvole ekonomske prilike, onda svu tu lepotu prebacujemo, pošto nema investitora za puno za gradnju i ne možemo da me zapadnu, sve to prebacimo na to platno 60 puta 80 i ta lepota, ako se probudi, tu se bude. Tri grupacije jesu, znači ostajem pri tim urbanim vedutima, pejzažima, Apatina kojega volim, držim u sebi, gde sam i prohodao, onda portrete, što reče i doktor, što je izazov i ozbiljnost, i nema prevare, i liči ili ne liči, a da sad ne govorim o portretu, o formatu, o dubini, o senci, o svetlošću, i naravno žene. Kao ja, umetničko-tehničko lice arhitekta, otišao sam malo, ipak osim skeleta skinuo sam, ipak da bi uradili nekoga obučenog, moramo prvo golog da ga postavim, prvo skelet, kosti, šta ja znam, pa kožu, a žene su uvek izazov. Stavio sam malo i manekenki, malo i ovi žene i po, iz našeg okruženja, kako je ko pozirao. Ja mislim da će pozirao. Se upravo dobro pronaći publika, zato što nisu plastične manekenke, pa, nisu mršavice. Nisu, ali tu su neke komšinice, da kažem, da, neke koje, ali svaka ima neku poruku, i bilo im, ne trebamo da idemo sad na te njihove obline, nego da pogledamo neku priču koja skrije iz njihovog pogleda, iz neke pozadine. Jednog posebnog portreta koji je Nebojša naslikao. Pa meni je pre svega drago, to je portret moje koleginice pokojne Šćekić Desanke, i ovde je cela porodica Šćekić zajedno ovde, ali upravo ona, to je ona koren svih ovih porodične ove naše mreže koje danas ovde gledamo. Ja sam tu porodicu upoznao pre 40 godina, moja koleginica je predavala matematiku zajedno sa mnom. I pratio sam i danas Šćekića koji je otvorio ovu izložbu, koji je bio moj đak, kada je u petom radu Tatalović prepoznao u njemu neki talenat,
pre svega pratio sam i njegove deci koje su imala taj numerički faktor inteligencije, matematiku i studirali su svi arhitekturu. To znači da je taj koren te matematike, ta genijalnost počela od moje koleginice Šekić Desanke. I drago mi što sam večeras ovde, jer kaže na mladima svet ostaje, učitelj je dobar ako ga đaci prevaziđu. Tako da je naš Čekić prevazišao i sve nas danas ovde, nas je okupio sve generacije da vidimo ovu umetnost i to je lepo jer na mladima svet ostaje. Zaista je puna galerija, pa čuje se u principu i po galami koja na neki način... Ma jeste, zato to je ono što plemenjuje ljude. Gospodin Fajfir je rekao da je malo sredina koja imaju ovakvu galeriju, da svako petka imamo neke nove događaje, neke nove umetnike i to je lepo, na taj način proživljavamo ovaj naš život.